Dobar dan. Moj gost, verovatno od rođenja, zna da je rođen za scenu, takvi su mu talenti, a i porodično okruženje. Čini se da je iskoristio najbolje od svega što ume i uvek deluje zadovoljno, a to nema cenu. Mislim da ga nikad nisam videla bez osmeha. Aleksa Jelić, zdravo, dobrodošao. Zdravo, Ivana, hvala ti puno na pozivu. Ti zaista, to sam razmišljala sad kad sam ovo rekla, ti uvek imaš osmeh, uvek deluješ kao neko ko je jako dobro raspoložen. To je prava retkost u ovoj zemlji. Pa jesam, trudim se. U principu trudim se. Mnogo je lako da čovek bude ozbiljan i da bude u problemima ili da bude depresivan. Prosto mislim da sa lakoćom se negde trudim da nosim sve te neke stvari koje mi se dešavaju svakodnevno. I čak i ako možda iz očiju mi se ponekada vidi da možda nisam toliko raspoložen, onda se trudim da to osmehom sve razbijem. Da, meni je jako drago da te vidim posle izvesnog vremena. Kako to izgleda kad si na sceni, kao tu si u nekim kretanjima, u nekim dešavanjima, baviš se? Ne pričam sad o tvom baletskom poslu, nego pričam o javnosti. I onda se povučaš potpuno. Je li to lom neki ili je to nešto što prija? To je nešto što prija. To je nešto što prija. Pogotovo posle jednog perioda koji je zaista bio dosta intenzivan. I raznih show programa, i raznih snimanja, raznih gostovanja. Prosto čovjek dođe u jedan trenutak kada nema više šta da kaže ili mu je treba, ili mu je potrebna promjena. Ja sam u tom trenutku shvatio da sam mnogo bio prisutan u medijima, da sam se svuda pojavljivao, da sam svuda gostovao, da sam vodio program, da sam glumio, da sam pevao, da sam igrao, da sam radio sve, a da sam se ponajmanje negde bavio sobom i nekim unutrašnjim stvarima koje su mi jako važne i koje su mi jako bitne. I onda sam prosto rešio da tokom perioda rada na novom, da kažem, trećem studijskom albumu, rešio sam da se negde povučem, da bez neke preke potrebe idem po televizijama, idem po emisijama. Ušao sam u studio, zatvorio se iza zatvornih vrata, što se kaže, i 3 godine sam radio na novom albumu. Kada dođe trenutak, eto, ponovo sam tu, ponovo sam u medijima. Ali to nije nešto, Ivana, što ja jako volim. Ja sam jedan od, ja mislim, retkih umetnika koji mnogo više voli da igra i da peva i da radi svoj posao. Mnogo manje volim da se slikam, ali to je već sastavni deo posla. Da, kad si već pomenuo taj intenzivan period, hajde da se vratimo na to, pošto si tu pokazao stvarno nešto što niko nije znao pre. Nisi jedini, još nekoliko vas ste zaista odskočili u show programu Tvoje lice zvuči poznato. Ti si bio potpuno maestralan. Ja se uvijek prvo setim Beyoncé, ne znam zašto, meni je to ostalo u nekom sećanju kao zaista, zaista neverovatno dobro nešto. I žao mi što na YouTube-u toga nema, da se gledaoci malo sete da vide, ali pričaj nam malo o tome. Ja pretpostavljam da vi kroz mlin prolazite radeći taj show program. Naročito prve 2 sezone su bile baš onako pravi spektakl. Jeste. Prosto činjenica da više nisi ti, da si neko drugi, je mislim samo po sebi veliki izazov. Imati samo 5 dana vremena da spremiš kompletno jednu pesmu, i ne samo pesmu, već i da uđeš u tu ličnost, u taj lik, uopšte nije lako. Sa druge strane... Za jako, jako kratko vreme. Tako je, za jako kratko vreme. Pogotovo što šaltaš iz muških uloga u ženske uloge, što ponekada i dobiješ zadatak baš možda i nekog umetnika koga naravno poštuješ, ali čiju muziku ili ne slušaš, ili nije to nešto što ti inspiriše, tu tek leži izazov. To nije moja prva, da kažemo, moj prvi susret sa imitacijama. Ja sam sredinom 90-ih, dok sam bio jako, jako mlad, sa jednom baletskom trupom, to je s kabaretskom trupom, izvodio je jedan kabaretski program u, nije manje ni više nego u Cabaret Rose. To je bilo 95. ili 67. godine. I tada sam se prvi put susreo sa imitacijama, ne samo naravno muških umetnika, već i ženskih. I onda sam posle toga, prosto mi je ovaj TLZP, Tvoje lice zvuči poznato, mi nije bilo nešto sasvim strano, nije mi bilo nešto sa čim se susrećem prvi put. A opet je bilo nešto jako, jako interesantno, jako lepo, sa puno izazova, sa puno kreativnosti. Te kada uđeš u neki lik, vidiš koliko to uopšte nije lako. Međutim, veruj mi, nakon 3 meseca jedva sam čekao da se vratim sebi. Jedva sam čekao da se Aleksa vrati Aleksi i da sve te likove ostavim sa strane, ali takvi show programi su jako dobri i jako korisni. Na kraju krajeva tu i negde vidimo talente nekih raznih ljudi kod kojih nismo ni mogli da sanjamo da bi eventualno mogli tako nešto da urade.
Tako je, ali zato se mnogi za takav show program ne bi ni prijavili. Mnoge zvezde. Tačno tako. Hajde, ja bih volila sad malo pročešljamo neke tvoje muzičke spotove i neke numere od ranije. Jako interesantno, pošto si ti baletski igrač, ti naravno ne propuštaš ni jednu priliku da igraš. Da li je to disco i funk ili je to nešto drugo? Svaki tvoj spot, čini mi se, ima ples. Je li tako? Pa, znate kako, Ivana, ja bih voleo da svaki moj spot ima plesa, ali ga nema. Nema? Nema ga, nema svaki spot plesa, čak i neke balade, kad sam ja želao da igram u tim nekim sporim pesmama, baladama, uvijek su mi govorili, ne, sad stoj, drži ruke na klaviru, budi ozbiljni i tako dalje. Prosto, nisam imao trenutke da u svakom video spotu igram, to je tako je bilo odlučeno. Disco i funk je pesma koju sam dobio na poklon od Olivera Mandića i to je pesma koja je inače obrada jedne stare pesme iz 80-ih godina. Naravno, svaka pesma koja je brza i koja ima dobar negde ritam, dobar groove, ja se trudim da plešem. I žao mi je što u nekih 10 ili 15 spotova koje sam do sada snimio, možda samo 2 ili 3 sam zaista plesao. Sam sebi sam obećao da se nikada više neće desiti da u nekom od video spotova ne plešem, jer to je prosto moja negde, moj jas, negde moja karta koju izvlačim iz rukava. Da, kad smo već pomenuli neke stare melodije, i Floyd je bio izazov. I Floyd je bio izazov, remix pesme Floyd je takođe bio izazov. Prvo, uopšte nisam znao da li ću moći da obradim tu kompoziciju, da li ću moći da dobijem dozvolu, pa sam onda pozvao Zorana Sinjanovića koji me preko telefona pitao zašto ti to treba, kako će zvučati pesma. Dao mi je dozvolu i nakon toga me okrenuo i rekao da je jako zadovoljan obradom i da je to nešto prikladno za 21. vek. Također, u spotu Floyda nisam toliko igrao koliko sam cupkao. Više sam i grucko i cupkao. Ali sam vozio kartu. A i Gaga Nikolić je bio u spotu, što je stvarno onako lijepo. I Gaga Nikolić i moja baka Ljubica. I baka Ljubica. I baka Ljubica, tako je. Ovo je sad vreme Beovizije, Evrovizije, pričamo ono što je bilo, to je Beovizija, Evrovizija tek ide. Juče sam pričala u ovoj emisiji sa Vojkanom Borisavljevićem, pa smo malo vratili film kako je to nekada izgledalo. Ti si imao iskustvo sa Beovizijom, sa Anom Štajdohar, ili tako? Sa Anom Štajdohar, prvi put sam bio sam, 2007. godine sa pesmom Beli grad, a 2008. godine sa pesmom Beli jablan. Uglavnom umetnici, da kažemo pevači, prolaze kroz jedan put nastupa po raznim klubovima, po nekim raznim manjim ovim mestima. Moj prvi javni nastup kao pevač je bio pred 4000 ljudi u Sava centru. Ni malo mi nije bilo lako. Svaka pogledam taj snimak, uglavnom premotam brzo, jer prosto vidim tu neku prisutnu tremu koju sam tada imao. Međutim, već sledeće godine, 2008. godine, Ana Štajdohar i ja smo zajedno dočarali Belog jablana. Sećam se klinaca u školi. Vidiš da ima plesa i ovde. Ovde je bilo plesa. I čak se sećam i da su klinici po školama, svaki put kad su mi videli su, ej, evo ga Beli jablan, onda su svi radili tu koreografiju sa ramenima koji su mi ovde baš imali u Belom jablanu. To je bilo jedno lepo iskustvo, sa Anom je saradnja bila božanstvena i mi smo tu pesmu prezentovali i ceo taj nastav smo izveli u Sava centru bez ikakve neke medijske podrške, bez nekih očekivanja, a to je u stvari najbolje. Čovjek nema očekivanja, već prosto kada dobije taj pravi feedback. Sjeća se da kada su nas obavestili da smo drugi i da smo osvojili nagradu za najbolji scenski nastup, to je zaista bila velika stvar i za mene i za nju. I bila je pesma hit posle, što se redko kada dešava i sa pesmama koje odu na Euroviziju. Uglavnom se dešava one druge ili treće. Da, ko je otišao te godine? Oro i Jelena Tomašević. A, Jelena Tomašević je bila te godine, dobro. Ali, da, to je u redu. Ali ova pesma jeste bila veliki hit i baš je pamtim po tome. A interesantno je to da si imao duet i sa Tijanom Bogićević, koja je prošle godine nas predstavila pesmu Eurovizije. Ova pesma nije evrovizijska koju ste vi napravili. Čak sam imao i duet sa Bojanom Stamenom u jednom pesmu. I sa Bojanom Stamenom sam imao jedan duet, to je manje više duet za pesmu Ludi i mladi sam ovog drugog albuma. Tako da sam sa svima njima imao iskustva, sa svima njima sam negde sarađivao. Duet sa Tijanom Bogićević je negde kruna svih tih dueta, tako da kažemo, i pesma koja je zaista obeležila tu neku 2014. 2015. godinu. Ljudi je i dan danas sa radošću slušaju i ponovo puštaju. Naravno, šlag ovoj pesmi je dao solo na gitari gospodin Dragi Jelić.
E, to sam htjela dok smo još kod muzike koje si širokoj publici nepoznati. Dok još pričamo o tome, u drugom delu razgovora ćemo malo više o tebi na sceni pozorišta i o tebi lično. Tebe porodica, pretpostavljam, dosta odredila. Nisi krenuo žanrovski u rock'n'roll kao tvoja porodica Jelić. Otišao si više ka pop zvuku, ali nesumnjivo je da su imali veliki uticaj na tebe. I ne samo talentom, nego i prosto to cijelo okruženje i sve to što si gledao kao mali. Sigurno da jesu, sigurno negde da jesu. Vrlo je moguće da sam ja taj rock negde zanemario. Možda je to neki nesvesni otpor koji mi deci imamo prema roditeljima kao važ. I ja ću da izaberem put koji moj otac ide, ali ću da promenim ipak ja tu nešto. Ja jako dobro pevam inače rock muziku i ljudi su se pitali zašto sam baš sad izabrao neki drugačiji pravac. Međutim, ja sam od malih nogu provodio vreme sa njima i negde sam stalno pratio Žiku i Dragog. U to vreme i Pera bio jako mali, tako da sam samo mogao da pratim Žiku i Dragog na koncertima. I uvek me fasciniralo to kako se nameštaju bine, koliko je ljudi tu uključeno, te tonske probe, te hiljade i hiljade ljudi koji znaju sve tekstove pesama od prve do zadnje. Međutim, u to neko vreme ja i nisam znao da ću se baviti muzikom. Prosto sam negde sa 6-7 godina odlučio da počnem da sviram. I moj prvi instrument je bila violina. Bio sam jako talentovan violinista. Do te mere da sam osvajao i neke nagrade za, ne znam, najboljeg mladog violinista u Srbiji ili šta već i tako dalje. Svirao sam i u orkestru kod Zorana Andrića, našeg poznatog dirigenta. I negde u srednjoj školi, pred kraj srednje škole, tada sam i zamenio violinu sa violom. Prosto sam došao jednog dana kod tati i rekao, ja želim da sada ovaj kofer sa violinom stavim sa strane, a ovo je moj novi instrument kojim želim da se bavim narednih par godina. U pitanju su bile baletske patike. Nije baš bio toliko srećan, nije baš bio toliko radostan, ali je shvatio negde koliko ja nisam osoba koja odustaje od svojih snova, niti sam neko ko na prvu prepreku kaže, ma dobro, nije za mene, uzet ću nešto drugo, probat ću nešto drugo. Prosto idem do kraja. Tako je bilo i sa baletom i posle toga sam se naravno vratio ka muzici. Međutim, od njih uvek imam podršku. Imam podršku, međutim imam i kritiku. Pa dobro, zato roditelji i služe. Pa dobro. Ne bi valjalo. Mislim, ne bi valjalo da ti stalno govore, sine, ti si najbolji i najlepši. Sigurno da ne bi, sigurno da ne bi. Od toga nastaju vrlo pogrešni ljudi. Tako je to, da. E, Aleksa Jelić, gost je Tri tačke. Načeli smo taman u pravom trenutku priču o baletu. Pričamo o tome za nekoliko trenutaka. Aleksa Jelić, baletski igrač i muzičar, gost je Tri tačke. Pričali smo o muzici, to je u svakom slučaju nešto što je publici, rekao, najpoznatije. Ona neka druga publika koja voli da ide u pozorište, te zna još od pre muzike iz pozorišta. Gde igraš sve? Ja igram u Narodnom pozorištu trenutno, posljednjih, da kažem, 10 godina od kako sam se vratio iz Španije. Igram na sceni Nacionalnog teatra. Pre toga sam igrao, prošao sam sve. Ivana, prošao sam od folklora, od Lole, Kola, do pozorišta na Terazijama, kabarea, raznih mjuzikla, da bih na kraju toga se usavršavao u Španiji i eto, posljednjih 10 godina igram za Nacionalnu kuću. Da, imala sam priliku sa nekoliko tvojih kolega, baletskih igrača, da pričam i svi su se složili oko toga da je zadnjih godina uopšte više nije neobično kada dečak želi da se bavi baletom. To je mnogo ređa pojave bila ranije. Tako je. Niko ne zna zašto, ali sad je to postalo potpuno jedno jako popularno, neću kažem zanimanje, popularna umetnost. Tako je. Pa mislim da su se negde te neke barijere i predrasude sklonile po strani. Više niko ne razmišlja, ovo sad moram da obučem triko, neko će da me gleda ovako ili onako, već prosto počinjem da se bavim svojim telom, počinjem da se bavim svojim duhom, počinjem u krajnjem slučaju da radim na sebi. I jako je lepo kada deca se usmere ka baletu, što je jedan, ja mislim, najbolji vid sporta, mnogo bolji i od teretane i od džimova i od nekih raznih drugih stvari. Tako da ja sam od skoro počeo da predajem u školi kod Ašina Taljanc kao pedagog i imao sam ta iskustva, to jest imao sam i par puta mogućnosti da predajem deci. I postoji nekoliko dečaka koji su u školi i kod kojih se stvarno vidi ta ljubav. Jedan ima, mislim, 9 godina, zove se Sava i njemu su već snovi da on zaigra u
Royal Baletu u Londonu. Ni manje ni više. Ni manje ni više nego je cilj Royal Balet u Londonu. I to je jako, jako lepo. Uopšte, kod većine njih ti već vidiš, i ne samo predispozicije i talenat, već vidiš da se njima radi. Vidiš da su oni spremni i na sva ta odricanja koja balet nosi. Ne samo po pitanju hrane i nekog slobodnog vremena, već i da su spremni na svu žrtvu, a pod tim podrazumevamo i povrede i bolove i te neke razne stvari. Da, telo baletskog igrača jako trpi. Jeste. I to uvek nekako prvo pomislimo na balerine, zato što one hodaju u onim patikama. Da, i onda kao uvek govorimo, jao Bože, mora da ih to strašno boli, naročito kad se povrede, a baletski igrači trpe neke druge. Pa mi uglavnom trpimo koliko imamo težu partnerku, onda trpimo neke druge stvari. Ali u svakom slučaju je jako lepa profesija uopšte biti u mogućnosti da svojim telom i pokretom ispričaš jednu priču, da dočaraš jednu emociju, da nekoga nasmeješ u publici ili da nekoga rasplačeš je velika stvar. Ja mislim i sada kada bi se ponovo rodio i kada bi ponovo imao tu mogućnost da izaberem profesiju, mislim da bi balet sigurno bila jedna od profesija kojim bi se ponovo vratio. Divno. Pomenuo si Španiju. Španija je jako važna u tvom životu. Jedan deo si proveo tamo. Jeste. Je li tako? Pa to u principu na početku uopšte nije bilo u planu. Ja sam otišao za Španiju na nekih 10 dana i onda u to neko vreme prijateljica od moje mame je rekla da postoji jedna sjajna baletska kompanija pod nazivom Ite Dansa, koja je stacionirana baš u Barceloni i koja za par meseci pravi audiciju. To je za nekih mesec dana pravi audiciju. Ja sam otišao na njihovu predstavu i kao jedno ljudsko biće sam ostao potpuno bez teksta nakon te odigrane predstave. Pomislio sam da je to nešto najsavršenije što su moje oči videle u životu i pomislio sam u tom trenutku šta ja tu imam da tražim. Prosto ja sa pozorišta na Terazijama u jednoj čuvenoj kompaniji koja sarađuje sa Jiří Kilianom, Naćom Duatom, William Forsythom, sa stvarno nekim najvećim imenima na svetu, prosto se nisam video tu. Mislio sam da me neće primiti i da nema nikakve svrhe da idem na audiciju. I onda kao u zadnjoj sceni filma Flashdance se desila ona prava priča, svi smo dobili brojeve, svi smo imali brojeve, audicija je trajala nekoliko sati, da bih nakon audicije rekli da primaju dve devojke i dva momka, od kojih sam jedan bio ja. Pa, fenomenal. U tom trenutku sam dobio ugovor na nekoliko godina i samo sam pozvao roditelje i rekao, spakujte mi kofer. Jao, fenomenal. I koliko si ostao? 10 godina. 10 godina. A čekaj, a šta si izvodio na toj... Kako izgleda ta audicija? Je li to tako brutalno kao što u filmovima možemo da vidimo? Jeste. Pa prvo počinješ od toga da te ljudi primećuju ošte kako se ponašaš, kako stojiš, kako držiš taj štap, kakav ti je stav, kako držiš te 4 tačke. Ukoliko im se to negde na samom početku ne dopadne ili ne svidi, onda te posle toga uopšte više ni ne gledaju. Naravno, prolaziš razne segmente te audicije, od rada na štapu, od sredine, od skokova, od pirueta, od improvizacije, od raznih zadatih varijacija. Uopšte nije lako, ali sa druge strane, ljudi moraju da prolaze kroz takve audicije. Ono što je dobro u svetu je što niko nije osiguran za stalno, niko nema doživotni ugovor, niko ne mora da sada nešto odigra i onda više ne mora da se dokazuje ili ne mora da radi na sebi i da napreduje. Tamo pa čak i oni koji su najbolji stalno mora da prolaze audicije i castinge za neke nove predstave. Ali ipak si se vratio kući, znači. Posle 10 dugih godina. Ali si se vratio kući. Igraš sad u Narodnom pozorištu, ali uvek se vraćaš iz Španiji. Ovaj deo sada tvog života, kad si nestao iz snopa reflektora, ti si opet probao u Španiji. Yes. Ja bih volila da vidimo i neke slike. Bio si na nekim divnim putovanjima. To je stvarno milina za videti. Ali uvek se vraćaš i uvek otkrivaš nešto novo. Da. Pa Španija je božanstvena zemlja. Mislim, neko kaže da svi putaju i vode ka Rimu. Mene nekako svaki put vodi ka toj Barceloni, ka tom prelepom mediteranskom gradu. Sa druge strane, evo recimo ova slika koju sad upravo vidimo je slika sa jednog od, ja mislim, možda najlepših putovanja koje sam do sada imao i na koji sam se odlučio da idem sam, upravo da bih mogao da budem sam sa sobom i da neke svoje odluke životne preispitam i da neka svoja saznanja nova doživim. To je put Camino de Santiago, odnosno putevi Santiago, jedno hodočašće
gde se vi susrećete sa 100.000, 200.000 ljudi koji iz celog sveta dolaze i koji biraju jedan od pet puteva kako bi stigli do Santiago de Compostela i kako bi dobili tu svoju Compostelu, odnosno taj svoj pečat, taj svoj, tu svoju potvrdu da ste pešačili sve te kilometri i da ste u stvari došli do tog do te katedrale. Da, to je ovo što još uvek gledamo. Da, ovo je u stvari sada Granada i Alhambra, odnosno Alhambra. Ovo je sada Kordoba i čuvena katedrala, odnosno džamija u Kordobi. Ovo je Plaza de España u Sevilji. Tako da sada u novembru, kada sam bio u Španiji, iskoristio sam priliku da iz Barcelone se spustim dole ka jugu, tamo gde je mnogo, mnogo toplije, pa čak i u novembru, i da obiđem četiri prelepa grada, od kojih su prvi je bio Malaga, zatim je bila Granada, Kordoba i Sevilja. Šta se dešava u Kataloniji? Mi znamo politička dešavanja, evo sad već nema nekih vesti u zadnje vreme, kao da se to malo smirilo. Je li to ostavilo nekog traga na ljude koji tamo žive, na turizam? Kako da nije ostavilo traga? Doduše, sada se situacija menja. Zaista se menja i onako sve više i više turisti se vraćaju u Kataluniju, ponovo se, da kažem, ponovo su puni restorani, tržni centri, ponovo živi grad, živi cela Katalunija, ali tako. Sa druge strane, sve ono što se desilo prošle godine i ne samo napad koji je bio u avgustu, već i ta neka borba za ocepljenje, za autonomiju Katalonije je uticala na to da je sve stalo nekoliko meseci. Zaista je sve stalo. Moja sestra živi tamo dugi niz godina i ima i svoj privatni biznis. Prosto je nekoliko meseci je bilo jako malo turista, ljudi nisu znali šta će se desiti, koliko će uopšte Katalonija biti kažnjena od strane Španije i od strane Madrida, koje će posledice trpeti. Međutim, ja mislim da je to sve negde igra nekih velikih moćnika i da je ono što je najvažnije, negde narod trpi. Kao i uvek. Barcelona je sigurno jedan od najlepših gradova na svetu, tako da sama činjenica da je turizam opao za više od 60 ili 70% utiče ne samo na Kataloniju, već utiče i na celu Španiju. Ali se nadam, iskreno se nadam da će cela situacija biti bolje, da će biti dobra i ja bih lično voleo da Katalonija, odnosno Katalunija, ostane u sklopu Španije. Da, dobro. Španija će uvek biti tvoja druga zemlja, ali meni lepo i drago da si ovde. Šta sve možemo da gledamo u Narodnom pozorištu? Gde sve igraš? U Narodnom pozorištu, pa znaš kako, ja bih ti preporučio uglavnom neke moderne predstave, nešto što je vezano za neoklasiku ili za contemporary stil. Prošao sam ja tu neku facetu kada sam igrao baš klasičan balet, sad volim da ga gledam, ne volim toliko da ga igram. Međutim, ko to tamo peva? Ko to tamo peva, legendarni balet. Mislim da smo ga odigrali do sada 175 puta ili 180 puta. Obišli smo, mislim, četiri kontinenta sa tom predstavom i zaista uvek gde god smo igrali smo doživjeli velike aplauze i velike ovacije. Ta predstava nije sada na repertoaru u ovom tekućem mesecu, mislim da je negde sledeća 17. aprila, ali ono što je sada, upravo sledećeg utorka, i da bih voleo da te pozovem, je jedan divan balet koji smo imali premijeru pre godinu dana. U pitanju je koreografija Radu Poklitaru, jednog divnog koreografa iz Moldavije, Rusije, mislim da je odatle. To su dve jednočinke. Predstava se zove Žene u demolu i Duga Božićna večera. Ja igram u ovoj drugoj predstavi Duga Božićna večera i sjajan je balet u pitanju. Tako da utorak 27. marta, dobrodošli u Narodno pozorište. Ej, hvala na pozivu. Aleksu Jeliću možete da gledate u Narodnom pozorištu, a kad poželite da čujete malo muzike, pretpostavljam da je YouTube najkraći put do svega. Tako je vreme došlo. Samo me ljubi je novi spot i volela bih da ga pred kraj malo vidimo i čujemo. Tvoj treći album, rekao si... Moj treći album za par nedelje izlazi u prodaju. Metamorfoza, kombinacija retro-modernog zvuka. S jedne strane sam spojio nespojivo, otvorio sam vrata za neke nove saradnike i negde sam se trudio da kroz ličnu priču ispričam metamorfozu. Mislim da je kroz ličnu priču to u stvari jedino moguće. I ostao si veran funky zvuku? Ostao sam veran funky pop soul zvuku, jesam.
Dobro, a vidimo i scenu neku u ovom spotu, tako da si sve inkorporirao. Znate kako, ja sam deo ovog video spota snimao na sceni moje matične kuće Narodnog pozorišta, a inače, gde drugde nego na scenama, to jest nego na daskama koje živo znači. Kažem, zato sve si super spakovao, sve ono čime se baviš u ovaj spot. Rekao sam da ću od ovog spota krenuti da igram, tako da u ovome sam, ja mislim, čak i najviše igrao. Odlično. Aleksa Jelić bio je gost 3 tačke. Hvala ti mnogo na vremenu i drago mi je da smo se videli i vidjet ćemo se još. Hvala tebi. Samo budi tu. Hvala. Gledali ste 3 tačke. Doviđenja. We'll be right back.